Pozdrav svima, moje ime je Igor i u današnjoj epizodi govorit ću kako da posvetlite oči i kako da učinite oči zanimljiviji. Prvo približite oči, da imamo bolji pregled očiju, zatim izaberite Elliptic Marquee Tool i napravite selekciju unutar zenice. Kada pravite ovu selekciju, trudite se da ta selekcija ne ide izvan zenica, ali da ne bude ni previše blizu. Kada ste napravili ovu selekciju, želimo da napravimo polumesec i zato kliknite Alt, pojavit će vam se minus i napravite polumesec. U ovom delu želimo dodatno da posvetlimo oko. Već sam govorio o ovom alatu, tako da više o tome možete da nađete u epizodi koja je vezana za alate u Photoshopu. Kada ste napravili polumesec, kliknite slovo Q i napravit ćemo Quick Mask, zatim idite na Filter, idite na Blur, idite na Gaussian Blur. Izaberite neku vrednost koja će da nam napravi mekane ivice. Ta vrednost ne treba da bude prevelika i da izlazi izvan zenice oka, već je dovoljno da bude unutar oka, ali da bude meka, da ne budu te ivice oštre. U ovom slučaju ostavit ću ovaj radius 8 i kliknuti OK. Kada to uradite, ponovo kliknite Q da skinete ovu masku. Kada ste napravili masku, možete da izaberete neki od adjustment layera koji može da posvetli određeni deo. Tako da možete da izaberete krive, možete da izaberete ekspoziciju, možete da izaberete levelse. Ja najčešće biram krive. Kliknite na krive i jednostavno ovu krivu povucite da posvetlite. U ovom slučaju malo agresivnije pravim promene da bi se vidjela promene na samom videu. U svakom slučaju vodite računa da te promene ne budu previše agresivne i radite onako kako vama najviše odgovara. Kada ste ovo uradili, moramo naravno da posvetlimo i ovo drugo oko. Kliknite CTRL-J, izaberite Move Tool i skraćenica za Move Tool je slovo V. I jednostavno prebacite na drugo oko. Ukoliko je oko drugačije dimenzije ili oblika ili jednostavno drugačije postavljeno, možete da kliknete CTRL-T i da pomerate ovu selekciju. Takođe, možete i dodatno da posvetlite samo ovaj deo. Sad ću vam pokazati šta smo dobili za veoma kratko vreme, pre toga ću napraviti grupu i odaljit ću fotografiju. I kao što me vidite, dobili smo poprilično dobre rezultate za veoma kratko vreme. Ukoliko su vam ovi efekti previše jaki, jednostavno smanjite opacity cele grupe. Kada smo posvetlili donji deo zenica, trebamo da posvetlimo i celo oko, odnosno da napravimo zanimljivije oko i da dodamo treću dimenziju. Kako ćemo to uraditi? To ćemo raditi preko krivih, barem ja radim tako, ali naravno postoji različiti načini. Izaberite 2 puta layere krive, donji nazovite svetlo ili kako god vi volite, gore ćemo nazvati tamno i ova 2 layera ćemo da stavimo u grupu da kasnije lakše možemo globalno da smanjimo opacity. Kada je reč o tamnom layeru, smanjite osvetljenje, jednostavno povucite krivu i invertujte ovu masku. Kada je reč o svetlom, dodajte malo osvetljenja i takođe invertujte masku. Kada ste ovo uradili, približite oko na nekih 100%, izaberite četkicu, izaberite mali flow, na primjer 5, 6, 7% ili opacity, zavisi šta vama više odgovara. Izaberite belu boju, pošto je maska crna, logično, to u svakom tutorijalu pričam, i krenite, pošto smo izabrali ovaj svetli layer, krenite da bojite oko. U ovom slučaju ću malo preterati da vidite kakvi efekti se dobijaju i vodite računa da to deluje poprilično prirodno i da ne preterujete sa ovim akcijama koje sada radim. Četkica mora da bude poprilično mala. Kada ste zadovoljni sa svetljenjem, izaberite tamno i po obodu zenice
dodajte malo tamnih tonova i one delove oka koji su inače tamniji potamnite još. Ovi efekti su još vidljiviji kada imamo zeleno ili plavo oko. Sad ću udaljiti fotografiju da vidimo šta smo dobili. S vremena na vreme udaljavajte fotografiju da vidite kakve promene dobijete. Još malo ću posvetliti ovaj deo oka i mislim da sam završio. Vidite, veoma brzo smo dobili poprilično dobre rezultate. Ukoliko želite belanjaču da posvetlite, isto izaberite layer svetlo i jednostavno posvetlite one delove koje želite. Vodite računa da nikad ne posvetljavate ove gornje delove oka iz prostog razloga zato što imamo trepavice koje daju prirodnu senku od svetla, tako da ovaj deo oka je uvek tamniji. Kada ste završili, pogledajte, odaljite fotografiju i pogledajte. Ukoliko su vam efekti previše jaki, jednostavno smanjite opacity cele grupe i dobit ćete rezultate koji vas zadovoljavaju. Ukoliko volite moje tutoriale, prijavite se na moj kanal. Ukoliko volite fotografiju i obradu fotografije, pridružite se Profile Studio zajednici. Više informacija možete da nađete u opisu videa. Do sledećeg gledanja, pozdrav!